Milica Marković i Ana Ćurčić sedele su u hotelu i komentarisale Zvezdana Slavnića. Ana je posle svega bacila sumnju na čitavu njihovu vezu i ljubav. Od lošeg čoveka očekuješ, ali na kraju sam shvatila da ovo dobar čovek ne može da uradi. Mislila sam da ima dušu, ja njemu ovo ne bih uradila za 5000 života. I ne može neko da mi kaže da kada voliš, možeš da se zaljubiš, rekla je Ana. Ne samo da nas je sjebao, nego nam je uzeo i srce i dušu. Ne samo što je kockar, uzeo nam je sve što je njemu trebalo, a nas je uništio psihički. Majka njegova je bila sa mnom. To je sve, iscrpno bilo, pričala je ona. I posle svega toga ti si mu ostala verna, kazala je Zorica.